Sve Mirković, mi smo u Cajtnotu, pa ću vas zamoliti samo da protrčimo ono što ste prvo rekli, a to je što se tiče konkursa ministarstva, drugo o projektima, projektnom finansiranju i treće ovo o registraciji. Ministarstvo kulture i informisanja je raspisalo konkurs po novim pravilima 2. februara, do 3. marta je važilo prijavljivanje. Kako sada stvari stoje, rekordan je odziv, više nego prošle godine, i očekujemo da će komisije biti formirane u narednih 10 dana i da će početi da rade, znači, sredinom aprila, i što drugim rečima znači da je realno očekivati da negde krajem maja ili početkom juna prvi novac bude upućen ka onima koji treba da dobiju taj novac odlukom komisija. Komisije su formirane po novim pravilima, znači petočlane su, u okviru ministarstva imamo 8 komisija i to znači da medijska i novinarska udruženja imaju po 3 člana. Ministarstvo kulture i informisanja predlaže preostala popunjena mesta i u tom smislu smo se trudili da to budu ljudi koji su iz struke i ljudi koji su za tu materiju dosta dobro vezani i obavešteni, tako da misle da će mnogi biti prijatno iznenađeni kada budu videli ko su članovi komisija predloženi od strane Ministarstva kulture i informisanja. Ono drugo što je izazvalo reagovanja, burna reagovanja, razmišljam da li ću govoriti o tome, to je projektno finansiranje. Čini se da nije potpuno dobro shvaćeno među medijima i čini se da je to za mnoge medije čak i direktni napad. Pa da vam kažem nešto, projektno finansiranje jeste jedna nova stranica i činjenica da nisu svi bili dovoljno dobro pripremljeni. Znači, ljudi moraju da nauče da pišu projekte. S druge strane, isto tako se je očekivalo da unutar komisija, članovi komisija, znači, mogu da razluče šta su kvalitetni projekti, a šta nisu. I to je sada prepušteno lokalnim samoupravama i ljudima koji su članovi tih komisija, da oni sude, i verujem da su to dečije bolesti koje sada treba otklanjati u hodu.